Dobar dan, dragi kolege. Evo za početak da vam se zahvalim na današnjem dolasku i da vam se izvinim u ime Sky Musica i gospodina Milenka Škarića, koji je danas nažalost bio sprečen da dođe na ovu konferenciju u poslednjem momentu, ali dobro, tu su naši gosti, naši izvođači, tu su nam Škabo i Jogi iz Beogradskog sindikata, Čipi i Šone iz Osvajača i gospodin Žika Jelić iz U Grupe. Veliko mi je zadovoljstvo, evo ostalo nam je 9 dana do Beer Festa. Kao što znate, Beer Fest od 20. do 23. juna na Beogradskom Ušću, preko 30 izvođača ćemo imati ove godine, kao i prošle godine, tri bine, main stage, zatim electro stage i riff stage. Drago mi je da mogu da najavim da ćemo ove godine imati zaista velika imena domaće i regionalne rock muzike na velikoj bini Belgrade Beer Festa. Ono što je novina za ovu godinu, to je electro stage, za koji smo se potrudili ove godine da bude veći i grandiozniji i da dovedemo neke zaista velike izvođače, odnosno velike DJ-eve i producente, uglavnom domaće imena, ali plan je u budućim godinama da se potrudimo da onako i electro stage bude reprezentativniji, u smislu da imamo i strane izvođače i velika imena elektro scene. Što se tiče riff stage-a, kao i prethodnih godina, riff stage je namenjen izvođačima koji su manje afirmisani, koji su tek na početku svoje, da kažem, rock and roll karijere, i drago mi je da je da mi kao organizator Sky Music uvek pomaže mlade i neafirmisane izvođače koji grade svoj put. Ja ću pored naših gostiju danas, ne zamjerite mi, imamo dosta izvođača, pa ću ja pročitati da ne bih nekoga nepravedno izostavila. Četvrtak 20. jun na main stage-u imat ćemo Jarbole, Galiju, Dubiozu Kolektiv i Love Hunterse. U petak 21. juna na main stage-u su Kanda Kođa i Nebojša, SARS, Beogradski sindikat, Sunshine i Bojan Ristić House Trumpet. U subotu 22. juna tu nam je Delarno Band, Smak Plus, Električni Orgazam, Kerber i Goblini. I u nedelju 23. juna su nam tu Osvajači, Led 3, U Grupa i Neverne Bebe. Što se tiče electro stage-a, u četvrtak 20. juna tu nam je Timbe, Rahmani i Vikler MC, Euphorix i Edge MC. U petak 21. juna tu nam je Manča, zatim Dejan Milićević i Peter Portman. 22. juna u subotu tu nam je Vladimir Dragaš, Marko Nastić i Boško Baloš. I u nedelju 23. juna Kačanski i Solens, Lea Dobričić i Kačanski i Solens će zatvoriti ponovo u nedelju electro stage. Što se tiče riff stage-a, u četvrtak 20. juna tu nam je Plus 1, Kilo Kilo Banda, Stomp, The Bite i SMF. Posebno se radujemo, izvinjavam se sad ovako, ali moram da bude malo i emotivne. Posebno se radujemo što ćemo SMF imati prilike da vidimo posle baš dugo godina i na festivalu i generalno u Beogradu. U petak 21. juna tu nam je Haligali festival, tu su Prototip, Scheisser Bitter Lemon, Turbo Trans Turisti, Day Drive by Night, Days i Gazor Pazorp. Subota 22. jun, Jenki Trio, Dram, Senši, Šaht i Epilog. I u nedelju 23. juna tu su nam Bund bendovi, Mali Demon, Mihajlo Tatić i Đirika, zatim Škofija Loka, Zbogom Bruce Lee, Township Rebellion, Rage Against the Machine, Tribute Band, i imat ćemo Recover u nedelju 23. juna. Posebno se radujemo, to je i povod naše današnje konferencije, što ćemo imati neke novine na Beer Festu. Beogradski sindikat slavi ove godine 25 godina postojanja i ovo je njihov prvi nastup na Belgrade Beer Festu, tako da slobodno mogu da kažem da je ovo neka vrsta beogradskog koncerta. Čipi, Šone i gospodin Žika Jelić iz U Grupe su ovde danas jer zaslužuju to svojim stažom i velikim prijateljstvom koje imaju i prema Beer Festu i prema Sky Music
Mjuziku, ali ovaj, i poseban povod je taj što su U grupa i osvajači napravili jednu numeru koju će beogradska publika premijerno moći da čuje na Belgrade Beer Festu. Toliko od mene za sada, evo ja ću dati ovaj, prvo Škabu i Ogiju reč da kažu ovaj, nešto o svom nastupu i takođe Beogradski sindikat je povodom nastupa na Beer Festu napravio i jedan lep konkurs, pa evo prepuštam ove reč. Da, hvala i na najavi, hvala Beer Festu zapravo što smo uvršteni u ovakav line-up koji je stvarno impresivan. Ova četiri dana su stvarno jaka četiri dana. Nama je 25 godina postojanja ove godine i onog časa kada je došao poziv od Beer Festa, mi smo razmišljali, jeli, imali smo ideju da napravimo veliki beogradski koncert kojim bismo obeležili 25 godina postojanja. Međutim, oni su nas nekako preduhitrili i onda je došlo do te istorijske saradnje. A zapravo mi sarađujemo, jeli, još od tog sad već legendarnog Tašmajdana od pre dve godine sa Sky Musicom. Mi smo i htjeli da napravimo reprizu, zapravo da podignemo u tehničkom smislu stvari na još viši nivo, jeli, da napravimo još ozbiljniji, još bolji koncert ako je to moguće. I eto sad prilike na Beer Festu, kockice su se super složile, tako da je nama stvarno neizmjerno drago i jedva čekamo, jeli. Prošle godine u ovo vreme izašao naš novi album koji smo već sad u proteklih godinu dana lepo razradili na nastupima koji su bili u međuvremenu i tako, eto, radujemo se. Da, sa ekipom, marketiškom ekipom Beer Festa smo jeli napravili taj, da kažemo, konkurs 16 za 25. To je, jeli, to 16 barova, odnosno 16 redova je u repu neka osnova, jel tako? Mislim, to je otprilike, to je strofa, najčešća strofa, i onda smo napravili kao malu foru da se vratimo korenima, da ko napiše nešto dobro, zanimljivo, progresivno, inspirisano jubilejem našim, jeli, 25 godina sindikata, imaće priliku da dobije neke silne nagrade, jeli, ali između ostalog malo da izbleji sa nama, i mi se radujemo, jeli, zato što skoro nismo imali priliku da sa nekim mladim tekstopiscima budućim se podružimo, popričamo, jeli, i eto, nekako je to sve onako rođendanski za nas značajno. Evo, nemam ja sad ništa tu posebno pametno da dodam, eto samo kao jedan mali kuriozitet, bukvalno pošto je danas 11. jun, tačno pre dve godine smo mi zapravo imali taj koncert na Tašmajdanu, što je stvarno, što mogu da ponovim ovo što je Ognjen rekao, da je to stvarno bio jedan početak saradnje sa Sky Musicom, koji je bukvalno kršten u tom kišom, jer ja stvarno nisam doživeo u životu, ajde da neko ima toliko tehnike i da je to tako, mislim, to smo znali, zato smo ih i odabili kao saradnike na tom koncertu, ali da su ljudi tako isretirali pre svega koncert, onako ispred tehnike, jer u jednom momentu kada je ta kiša toliko padala, znači ja sam bukvalno pokušao da sklonim mikrofon bežični sa kiši, stavio sam ga pozi još gore u kišu, okrenuo sam se prema kolegi Toncu i on je kao bio ma samo rokaj, tako da u suštini ovo je bio neki logičan nastavak te saradnje, jer kao što je Ognjen rekao, koncert u Beogradu koji smo hteli da organizujemo u nekoj sopstvenoj režiji bi kao tehnički saradnik je svakako imao Sky Music, a upravo se desilo kako je Ognjen i opisao, znači preduhitreni smo ovim pozivom i eto, to je razlog što, osim što slavimo 25 godina, ovo je bukvalno premijera Beogradskog sindikata za tih 25 godina na Beogradskom pivskom festivalu. A i koji je termin u junu nego u avgustu? Pa je, realno, da. Da. Tako da, eto, ono što nas izuzetno raduje, mislim, osim toga što ćemo imati jedan dobar i tehnički dobar nastup, i ono što ćemo se mi potruditi da to sa naše strane bude i energetski standardno dobar nastup Beogradskog sindikata, to je da ovaj konkurs 16 za 25 koji smo ovako spontano, bukvalno sa
sa marketinškom ekipom osmislili onu hodu kao neku ovaj, aktivaciju, da kažemo, kako se to popularno kaže, ovaj, da ima jako dobar odziv i jako se radujemo da uskoro se zatvara, tako da ljudi ako hoće da se pridruže tom konkursu imaju još šest dana, do 17. da. June, ovaj, a već je stiglo desetine, mislim da se već bliži stotinu nekih ovaj, radova, da, tako da se ovaj, radujemo da to je još bukvalno od onog sindikalnog termina koji smo imali na radiju SKC-u i tog baktanja sa nekim demo snimcima koji su baš stvarno u ono u tim količinama tada stizali, smo bili otvoreni tako za ovaj, da pročitamo, da damo komentar, da pohvalimo. Ovo je možda tako, eto, posle tih 15 godina da ćemo ponovo imati tu priliku i ja se iskreno, lično tome baš radujem. Hvala. Hvala Ogiju i hvala Škabu. Sad bih reč dala gospodinu Žiki Jeliću, koji je danas uprkos tome što je povređen došao ovde da nam se pridruži, da kaže nešto o saradnji koju će imati, koju je zapravo imala i u grupa sa osvajačima i nešto o novoj numeri i generalno o nastupu na Beer Festu. Poziv je usledio iz Kragujevca. Dragi i ja smo odmah rešili da se to prihvati. Došli smo i sa kolegama iz grupe osvajači, proveli smo jako lepo popodne, veče, sutradan takođe. Dragi je jako to brzo uradio i koliko čujem sada od prisutnih da to sve zvuči kako treba i izgleda kako treba. Jedva čekam 23. da budem onaj kao publika, da čujem na što to liči i da dam konačni sud. Za sada uz svo poverenje da to dobro izgleda, da to dobro zvuči. A što se tiče same i u grupe, ja ne znam koji je, ovo put nisam računao, nisam brojao, koji put nastupamo na Beer Festu, ali kad god me pitaju za sve ove godine koliko se bavim muzikom, a Dragi i ja smo u rock'n'rollu čitave 62 godine, a u U grupi 54. Kaže, pa jeste svirali i koji je to najveći koncert po broju prisutnih, po broju publike? Ja uvek kažem na prvom mestu, to je Beer Fest. I svi koji učestvuju na Beer Festu mogu da se pohvale na pitanje, a koliko je to bilo ljudi, pa to je bilo par desetina hiljada, 50, možda i 100 hiljada, ko zna, iz godine u godinu. I ove godine U grupa, vidjet ćemo još da li ćemo da promovišemo neku od novih kompozicija, jer smo u fazi stvaranja novog nekog CD-a i novog muzičkog materijala koji će nas predstavljati, ali u svakom slučaju standardno dobra muzika, publika, znam, uvek raspoložena i samo daj Bože lepog vremena, ništa više. Eto, toliko. Hvala Čipi, Šone. Pa dobro, evo ja ću da hvala za ovo, Žiko. Ali zaista nam je bilo divno dok smo radili taj tu neku novu pesmu i ako uspimo to da izvedemo, istina je da je namera i plan je bio možda, ali ne možemo baš to da obećamo do kraja, ali vidit ćemo, pokušat ćemo da tu numeru možda izvedemo premijeru, jer to je sasvim nov materijal za novi album. I ono što moram da kažem da mi jeste isto tako zadovoljstvo zaista da budemo ove godine tu na Beer Festu, jer je to samo po sebi jedna od najvećih manifestacija ove vrste u državi. A mi puno sviramo naravno i svuda, a kažem ovo je nešto posebno i po broju prisutnih ljudi, publika je velika, veliki je stage, pretpostavka da su i najbolji tu uvek na tom istom stage, tako da veliki izazov, a ono što nas raduje to je reakcija publike, jer mi dosta dobro komuniciramo s publikom u tako velikom broju, jer to radimo ceo život, a i ne podcenjujući one male prostore i tako dalje i tako dalje. S obzirom da osvajači puno putuju, puno sviraju svuda već dugi niz godina, ono što je Žika rekao da je došao kod nas u Kragujevac, to je zato što je band generalno iz Kragujevca, a naša adresa je jedna Chicago, druga Beograd, treća Kragujevac, mi smo stalno na nekim relacijama. Tako da, eto, ako nešto znači za manifestaciju, dolazi jedan band iz Kragujevca
na stage i sviraće sve neke svoje stare i neke nove pesme. A to je dobro, zato što rock and roll ne mora svira samo u Los Angelesu. Radi se rock and roll u Kansasu, Bostonu. To je meni drago, znaš, zato što ja, iako dugo godina smo živjeli u Beogradu, nakon toga nešto po svetu i volim da kažem da smo mi bend iz Kragujevca, jer realno jesmo, znaš, a to sad gde te put nanese i gde te život odvede na neko vreme, to je sad sasvim druga stvar. Tako da ne biografišem previše, nego vjerojatno je to ljudima interesantno, jer rock and roll je sam po sebi interesantna stvar, puno putovanja, puno susreta i svega, a ono što obećavamo to su te neke dobre stare pesme, jedna podlađena ekipa pomalo, ne bih sad o tome, bit će prilike za neku dužu priču i dobar provod nama na bini pre svega, a onda po definiciji, a iz prakse to znamo, da kad je nama dobro na bini, a mi gledamo da nam bude dobro, bit će dobro i publici dole. A Šone će nešto više naravno nekim novim pesmama i da. To. Hvala. Ja bih htio da iskoristim priliku da se zahvalim ovim organizatorima i produkciji i da naglasim da Beer Fest kao Sky Entertainment, jedna od najozbiljnijih produkcijskih kuća ne samo u državi nego i u regionu, i da lično kažem da svi ljudi koji su trenutno nastupaju nisu ovde slučajno i znam da Sky Music vrši ispitivanje tržišta i da opet naglasim da svi ljudi koji nastupaju na Beer Festu nisu tu slučajno. Mi ne praktikujemo da sviramo tako često, jer mislimo da nema potrebe da neko svira baš svake godine i to je neki manir da u neko zadnje vreme da se na određenim festivalima pojavljaju slični izvođači. Tako da meni je drago da mi smo nastupili pre dve godine, da nastupimo ponovo, to znači da publika želi da nas čuje. Eto, s obzirom da kažem da Sky produkcija to radi vrlo ozbiljno, drago nam je i velika čast što su nas pozvali ponovo da budemo deo ove kompletne organizacije. Vezano za naš duet sa EU grupom, mi nismo imali dueta do sada, koliko cenim situaciju, mislim da ni EU grupa to skorije nije radila. Kada se dve neke dobre energije prepoznaju i spoje i kada jedna pesma, koja je jedna ozbiljna pesma, znači ta pesma je nastala pre par godina, ali je čekala neki svoj pravac i neki životni put, i mislim da ništa u životu nije slučajno, da smo se nekako prepoznali da ta boja Dragijeva jednostavno se uklopi sa Čipijevom bojom. Dobili smo, čini mi se, spoj nekog simforoka, znači tu ima puno tih lepih i agresivnih alternativnih gitara u kombinaciji sa simfonijskim orkestrom i sa dva velika i predivna tenora, što je danas na ovim prostorima nema puno dobrih tenora, iako je Dragi u godinama, on je to izneo vrlo dobro i čućete vrlo brzo o čemu se radi. Eto, toliko za sada. Hvala. Hvala vam, hvala svima. Na ovako lepim rečima zahvaljujem se u ime Sky Musica. Pre nego što prepustim našim kolegama reč, ukoliko želite neka pitanja da postavite, samo ću kratko, čuli smo lepe reči o Beer Festu. Ja bih samo iskoristila ovu priliku takođe da najavim i akciju koju imamo sa Institutom za transfuziju krvi. Kao i prošle godine, darujemo dobrovoljne davaoce krvi, i ta akcija je krenula danas, traje do 18. juna. Znači, prvih 100 davalaca krvi dobijaju VIP pakete ulaznice, dok će ostali dobiti regularne ulaznice za Beogradski festival piva. Lokacije, mi smo danas krenuli, kao što sam rekla, danas 11. juna smo imali akciju na Novom Beogradu, na Starom Merkatoru, 14. juna na Čukarici, Dom zdravlja u Požeškoj, davanje krvi od 9 do 14 časova, i na Novom Beogradu Studentski dom, Studentski grad, od 11 do 15 časova. 17. juna ovde na Zvezdari, Gradska opština, od 10 do 14 časova, i 18. juna na Voždovcu, Tržni centar Banjica, od 10 do 15 časova. Takođe, drago mi je da ćemo ove godine imati volontere na Belgrade Beer Festu. To je takođe prilika, eto, da pomognemo mladim ljudima da steknu
steknu neka nova iskustva, da se upoznaju sa izvođačima, da vide kako funkcioniše organizacija jednog velikog festivala, i oni najbolji će i dobiti priliku da se zaposle u Sky Musicu.